Čuo sam, jesi imao vrlo specifičan odnos sa Đorđem Balaševićem. On ti bio gost u Areni 2007. Kad sam slavio 35 godina, znači pre 15 godina. 2007, da. Đole i ja smo se upoznali davnih 80-ih tamo. Ognjene, mi se nismo intenzivno družili. Paušalo smo se viđali, ali od prvog dana kad smo se upoznali, između nas dvojice je procvetala jedna emocija, energija. Ako bolje pogledaš Đoletov repertoar i tekstove, vidjet ćeš kako su napojeni zapravo mudrošću njegovih paora vojvođanskih. A on je znao dobro koliko ja volim moje ratare iz Šumadije i Pomoravlja. To je bila jedna od stvari koja nas je baš vezivala. Voleo je tu moju autentičnost. Da. Nismo se intenzivno družili, ali kažem, ta emocija je uvek postojala. Kad je on pravio svoj show program za RTS tada, ja sam mu bio gost, pa sam onda 85. ja dobio termin od RTS-a, on je bio moj gost. Povremeno smo se viđali paušalno tu i tamo, dole na Miločeru, ovde, onde. Ali to vezano za njegovo gostovanje na mom koncertu pre 15 godina u Beogradskoj areni, ja do zadnjeg trenutka nisam bio siguran da li će on doći. I da nije došao, moram da ti kažem, to naš odnos nimalo ne bi promenilo. Jer Đole je takav. Čudak je bio. Kao svaki genijalac. A nikad ti nije uradio pesmu ili bila nekad možda... Ne. O tome nije bilo govora nikad. Da znaš samo, ali taj koncert u areni, ja se spremam već pertlam cipele, spremam se da izađem na pozornicu. I otvaraju se vrata kod mene u garderobi i čujem iza sebe poznat glas koji mi kaže da ja nisam okasnio slučajno. Ma nosi se, Đole. Inače, da znaš, ja sam jedini pevač koji je bio gost u životu. To je sjajno. A izvao te gospodin Seljak, je li to istina? Ja mislim da poslije toga više nije ni snimao Rani mraz. Da. Mislim da je to njegov posljednji CD koji je izdao. Posvetio mi je, ali znaš kako piše? To se da provjeriti, mogu ti donesu da vidiš. Piše Mikiju Iliću, posljednjem gospodinu među ovim gradskim seljacima. Volite tvoj Đole.